prijatelju, danas ćemo igrati Brawl Stars. Samo uzemo gomiljenog brawlera, mislim nije odjene gomiljen skin koji imam. Tako da idemo odmah da malo igramo solo ono. Inače kupio sam ovaj skin danas, znači skupio sam gemove za njega i vidio sam znači da nikad više neće da se vraća Brawl Stars i znači morao sam da ga uzem jer je stvarno lep skin. Znači vidite kako lepo ovaj puca, baš mi basic. Ovdje je primo pokušao mene da ubije, ali pošto je nubara, naravno da neće. I uzeo tu power cube, ali naravno da nije bio, neće da bude živ. Zato što je lik faka dead, on nema ništa od sad ovdje. Ubio sam ga, neću da ga ubijem, loga. Evo ljudi, sa 3 gadgeta sam ubio jednog prima. Tako da evo sad idem ka centru. Vidim Karla. Ali Karl ne znam šta je tu pokušao. Znači imam 4 kuba. Tara je dole. I robot juri. Očeno je što me je robot juri. Znači to je veliko sranje. Ali ubit ćemo ga što da ne ubit ćemo još 3 power kuba i imat ćemo 7. Znači 7 kuba ljudi. Veće bolje. Tu je vanje šuriš stisko malo. I sad sam tu čekao ljudima niš. Čekam da mi neko priđe da se naleti na njega, da ga umrtim jednostavno. Kao što vidite, tu je ovaj surč koji imao je sreće, realno. Imate... Ladno ljubav sam ga ubio, ovo nisam ni malo očekivao. Znači video već traje minuti i nešto. Tako da, odlično. Ovaj video će bude malo duga, ono. Tamo je ona Tara, što mene je pokušala da ubije dok je tu bio robot, ali sad ću ja nju da ubijem. Nemoj spasiti definitivno, ne znam šta je pokušala. Uzeli smo, znači previše power cubova, imamo 14. Tako da kogod je ostao mrtavije, ima se dobro šansa, ali da se good spike test da pobjeti. Znači, eto, povedli smo jedan solo, bukvalno je bilo EZ. Vidite kako lepski, kad me pukne da je gotovo. Idemo sad vidite da igramo jedan Brawl Ball. Ne znam da se vama sviđa ovaj skin, meni isto je prebusan, ne znam što je ljudi, ali meni se jako sviđa ovaj skin. Znači basic je nešto prelepo, ovo crno, znači se izlazi, kao neki squid, pa pušte ono squid, pa znate li to sve. Sad može tu Ant mene da ga ješi, ali pošto je kupađija smrdljiva, ne može. Ne može, prijatelji, ne da se. Ne da se, kako Kinešće kaže. Evo, znači imam bal, loptu. Ne! A, smrdljiva kurva. MZ, ljudi moji, najveća kurva. To je tako. Mortis je stisne. Tako, Mortisu. GH Rex. Da li ubijemo ovog bula? Pa, ubit ćemo. Kako sam ispalio gadget? What the fuck, zašto mi ispalio gadget? Tamo je čitašica, kloparica. Ubili smo je. Tamo je smrdljiva MZ. MZ je mrtva, znači, to, what the fuck, ovaj bul je nubara. To je to ljudi. Dali smo go. Idemo po lopticu, bam, zaletili smo se, ništa nisam fakat uradio, skoro ništa. Mislim, ubio sam bula, ali ko da je bul, brate, ko da njima bul nešto pomaže. Pa je to opet imamo, super, znači, se vidi zašto se koristio neki gadget od nekog, bukvalno, i ako se okolo naš definici, samo jednostavno ovo uradite i možete da ih rešite sve. Sada, to, Piper kraljice, a nije go, ne, ja pomislio, gotovo. Već parti. Čekaj ću sad ovdje. Ko je sad tu? Znači mrtav je bro. Ovaj ljudi bul mnogo damage dila, a mnogo je malo level. Znači, lik je level 4. Level 4 ja 21. Nema je veće smisla. Još je nubara za to. I sad ćemo da dođemo ovaj go. Bum, to je to. Ušao sam u go ko najveći kralj. Naravno zna se odmah ko je star player. Moram samo da proverim koji level bio bull. 6. level, WTF, pa jadno brate. U 20. rank.
brate, ti moraš da budeš sedmi da imaš gadget. Iskreno, najviše volim prvi ovaj gadget nego drugi za Darila, zato što je bolji, ne znam, meni je bolji. Inače, najveći counter Darilu je Tikonja, ako ima ovaj gadget, sad bukvalno taj gadget je iskoristio. Najveći counter je kada on uključi gadget, a vi se zaletite, znači, u protivnika, on će samo bukvalno da vas refreshuje, bukvalno kao da se niste zaletili. Igrica će tako da računa i tako će da bude. Evo sada izbjegavamo napade od ove tupače Penny. Zašto se svi zovu Spike, ali nemaju Spike-a, znači ne kontam ništa kako foru. Ja ne znam šta radi ti, ovaj Bull. Opa. Frank, bre, kakav Bull, ljudi, šta je sa mene? Znači, mešam brawlerima imena, što mi biju brawleri. Ubili smo sad ovu kurvu, stali? Sad će ovaj kick gadget, ali džabe to je vidim, kad raste ovu pišaku. Znači, sad neću da se zaletim, što Penny vidim da ima onaj splash, da nisu damage. Tako da ubijamo Penny. Tako ovako da odradimo. Ovaj kick, baš što me nervira, znači ne za ništa, znači, balavac. Kidam. Pum, još jedan ljudi, to. A mi smo 2 runde, bro, bao, 2 runde ne veže. Znači, ezali smo i ovu rundu. Ajmo sad izrubi neku dobru mapu. Kako je to mapa? What the fuck ovo? Ko je ovu mapu napravio, brate? Znači, nubio. Idemo malo da vidimo kakve mape ljudi pravi, Brawl Ball mape i opet neko ovakve mape pravi. Mrzim ljudi kad stavljaju ove zidove, znači da jedva prođeš, to najviše mrzim. Sezoni 100% znaju gdje sam ja, znači ono pitanje ovakva mapa. Znači sad će se gadget da ubi. Kako sam fulno gadget, fulno sam vidimo gadget. Ne, kako ona zna gdje. Jesse, jebi se, molim te se jebi. Daj sad kako ću da iznenadim. A ne internet. Da. Ljudi, to što za nas da svi lako jeste, obavezno stavite like, subscribe, što mi kao ovaj kanal, veliki pozdrav.